On Café vám predstavlja. Bilo nas 50.000 jebote, no. Sunce, mislio sam, saorit ćemo sve ono. E onda je došla četvrta runda, Kojen se otvorio i Marijan ga dočekao kroz šelu. Bum, bam, bam! Pa kad je Borik ušao u delirium, pa mi smo svi skočili, počeli da tresemo. Marijan ne, Marijan ne, Jugoslavija, Jugoslavija! Dragane, dokle te priče barona Mulhausena? A da si uzo predmet, ne bi slučajno. To u svoje ruke ti ne uzimaš, jel? Ajde, ajde, ko je tebi stao na žulj od jutros? I žulj, nego kurje oko ovako pulsira. Evo, ovako mi radi od jutros. Kao da ga rekao, gazi onom tvrdom kožnom petom. Evo ovako radi. A šta je sad toliko katastrofa? Ali jeste katastrofa, Lucija. A šta je toliko? Jeste. Pa dobro. Zato što bi je stigao porez 4 puta veći na imovinu nego prošle godine. Di je to normalno? Ko to može meni da kaže di je to normalno? Kad ti neko kaže kako se obračunalo, kako je na 3 decimale? E pa sad, e jeboga ti djel. Pa šta ti misliš? Pa nije to, čim imaš neko veće imanje da kaže moraš imati veći porez. Pa nije normalno, evo, na primjer, ja imam i nemam svoju garsonjeru. Pa nije normalno da ja imam isti porez kao vas, recimo ti koji imaš imanje Pilića veliko, imaš tih tamo pratećih objekata, šta ja znam, imaš onu staru kuću. Pa nije isto, da. Imaš. Ili vi, Boškić, što imate, Bog dragi, zna koliko vi stanova imate, pa jel tako? Šta je? Ne može sad! Dragane, samo jedno da rešimo. Znači, nemojte pričati gluposti, još neko treba da čuje tu na hodniku da pomisli da imamo ne znam šta. Svako od nas ima svoj stan i tu što imamo možda porodično nešto. Molim vas, znači, nemojte da lupetate. A da, ili farmu Pilića. Šta je moja farma Pilića nekom? Šta ona smeta? Trnu oku nekom, jel? To malo kuće što imam stare okućnice na lakat. Ma guše privredu. Pa guše privredu. Pa ne mogu ja, znaš, četvoro da živimo. Ma ne može, gospodin Venture. 20 kvadrata. Pa šta je 200 kvadrata na naš četvoro koji živimo? Mislim, nas dvoje, ali četvoro je prijavljeno zbog manje vode. I šta ja onda da radim? Pa deka, nisam ja mislim. Nije to. Ne. Zato što ovde, kad god neko malo iskoči, ovde imaju potrebu da ga gurnu dole. Tak. Pa šta je tu sad puno što imamo brat i ja i tata i što imaju svako svoj stan i što svi žive. Pa treba, jel treba sutra da imam decu? Jel treba sutra da imam decu? Normalno brat, si. Pa jel treba da budu beskućnici? Pa. Jel treba budu, ne daj Bože, podstanari? Daj Bože. Ja se sećam. Pa mi kad smo, ja kad sam bio mali i brat mi, ja se to sećam. Mi smo tada imali podstan. U jednom od stana. Da vidite kako je on, kako se on osjetio, kako je to, to ne može opratiti. Halo. Strašno, dobro i kažete. Da, gospođo, ali molim vas, morate znati da pauze uvek između 9.50 i 10.20. Pa molim vas, ispoštujte nešto baš. Jel shvatate šta hoću da vam kažem? Jel treba to da se ponovi? Jebote, sunce, šta ti pričaš, dečko? Što? Šta ti priš? Pa kako te nije sramota to i da govoriš? Zašto? Pa i ja sam bio podstanar u Sarajevu dok sam studirao. A ti si drugo! Ma šta, nije bilo mjesta u domu, kao nije bilo mjesta. A samo zato što sam Srbin. Sve je bilo po nacionalnom ključu. A imao sam i docimera, Fuoda, dobar čovjek. Mi se i dan danas se čujemo, nas dvojica. Ali to bilo lijepo vrijeme. Mili Bože, kad se ja sjetim, to stalno neke žurke, bilo mačaka, razumiješ? Pauza! A one dođu, bude njih po 20. Ja jednom upao, bile neke s filozofskog, bile glumce, a vidim ja čovječe Fuad odvrnuo Miću kad smo mi uletli, a one sve pitaju, a šta si ti to, Fuad, ja? To što mi na jeziku, to mi je u duši, jer ja nisam čovjek što lagati zna. E, Dragane. Dugo sam bio bijela vrana. Prekini! U kući. Dokle više avanture mlado Bosanaca iz Sarajeva? Dokle više ja to da slušam? A nisam... Pa ti znaš koliko ja treba Piladi da pobijem? Da platim to što oni traže? Jesi ti normalan? Šta treba Žiku da teram da sedi na jajima? Nije dosta što sedi 7 sati, nego sad moram i 12 sati kad ostanem bez Piladi. A on ne može duže od 7 sati jer njega dole muče, da kažem, ovi što su izašli. Jer ja to znam. Baba kad pere kvočke, ja njega nasadim i on sedi. Može čovek, 7, 8 sati. Dobra, a da prvo, pozovete? Mislim. Šta da pozovem? Pa da pozovete, pa ipak tamo ljudski faktor je to, događaju se greške. Pa zar nije tako? Nije to tamo još ni digitalizovano, ništa. To može da se desi, nisu dobro nešto prekopirali ovo ono. Pozovite posle!
Teo sam da vam kažem, mi smo imali isti problem, pošto ćale svoje vremenu dok mi još nismo radili, plaću i za mene stan, i jel da porezna stan, i batin stan, i ne znam nija šta. I onda je on tamo zvao, oni su nešto rečili, mi imamo sada, uopšte ja i ne znam više, ali to je stvarno je mali porez, mislim, nije neki problem. To... Pa šta da zovem, jel? Pa morate možda... pozvati, morate se raspitati. Možda je mali upravo, možda je mali upravo. Moguće da jeste. Halo. Ali mi smo, Boškić, stara što... Ma inventura, gospodin, rekao sam ti inventura. Mi ne zovemo nikog. Mi platimo što je propisano. Još od komunarhije znalo se. Država što razreže. Izvoli, plati lepo. Ali to je bila država. A ovo sad? Šta je ovo sad? Pa dobro, ali ne kažem. Nazovite. Ajde, dim je moja mala. Evo, ma šta će vam vaša mala? Ja ću lepo vam nađem na netu. A marš! Ti ćeš da mi tražiš po internetu. Ja imam malu knjigicu u kojoj imam sve zapisane brojeve. Kako hoćete? Čuj ti ovo. Niko se ne javlja. Možete vi da zamislite to? Možda su u kupatilu ili nešto? Možda su na mesecu. Šta je? Ne može sad. Nisam ti bezobrazna. E, sad će me zapamtiti. Alo! Glavni arhivator Čarka... Pauza, čoveče, pauza! Ne, u ovoj državi niko ništa izgleda ne radi. Državni posao vam je omogućio OM Cafe.